Lilić, dolazim iz Beograda, pevanjem i noćnim životom. Ljudi izlaze sa mnom i zabavljaju se sa mnom. Sa mnom je provod nezaborava. Ulazim u zadrugu prvenstveno da bi promovisao sebe kao pevače. Ono što sam ja, to ću biti tamo ko što sam i napolju. Neće biti neka razlika. I ne podnosim ljude koji ne poštuju dogovore, koji ispaljuju jer samim tim ne cene tvoje vreme koje si ti odvojio za njih. Uvijek sam ironičan kad je neko glup ili bezobrazan, pa ja neću da ga uvredim. Zadruzi, da li će se desiti ljubav ili neće, ne mogu sad da znam jer tamo je ipak zatvoren prostor, pojačaju se emocije. Može svašta da se desi, ja i ne mora. Pa generalno slab sam uopšteno na ženske suze, na žensku bol, tako da uvijek ću stati za neke žene pre nego i za nekog muškarca koja napada bez ikakvog razloga. Ne bi volio da mi se desim da nasrnem na nekog fizički. A svakako ću držati svoj mir. Sada neka će biti potrebno da se spustim par nivova niže.